hodaš čitavu večnost po svome ličnom beskraju od glave do pete i natrag. Obasjavaš sam sebe, u glavi ti je zenit, u peti smiraj sjaja. Pred smiraj puštaš svoje senke da se izduže, da se udalje, da stvaraju čuda i pokor i sebi da se klanjaju. U zenitu svodiš senke na njihovu pravu meru, učiš ih tebi da se poklone i u poklonu nestanu. Hodaš ovuda i dan danas, ali se od senki ne vidiš. Vasko Popa ima 68 godina i jedan je od najprevođenijih savremenih pisaca sveta. Objavljene su mu 52 knjige na raznim jezicima, 11 knjiga na engleskom, 5 u Engleskoj, a 6 u Sjedinjenim američkim državama, 6 na nemačkom, 3 na grčkom, 3 na švedskom, po 2 na francuskom, poljskom, rumunskom, češkom i slovačkom, a po jedna na bugarskom, holandskom, mađarskom, norveškom, portugalskom, ruskom, španskom, turskom, bengalskom i hindu jeziku. Pesnikovo mesto. Pitaju te gde ti je mesto, gde je mesto tebi koji se baviš pisanjem pesama. Gde je mesto tebi koji govoriš o onome što se golim okom ne vidi, što se rukom ne dohvata, što se zdravo razumskom glavom ne razume? Reklo bi se da si krijumčar i ubacuješ u ovaj naš lep i jasni svet nešto sa strane, nešto što njemu ne pripada. Mislilo bi se da si prestupnik i govoriš o onome o čemu obični pametni ljudi ćute. Posumnjalo bi se i da si lud i govoriš što drugi obični pametni ljudi ne govore. Gde je mesto tebi koji govoriš o onome što tobože ne postoji, a što može i tebe i bilo kog drugog čoveka i da spase i da proguta, kako kad? To je mesto među ljudima. Jer glas govori tebi, govori svoje takođe, samo što ga ti ne prečutkuješ.
Vaskov Popa je izuzetan čovek i izuzetan pesnik. Najveći poklon koji sam dobio od njega i koji sam mogao poželeti bilo je prijateljstvo. Iz knjige Ne počin polje čitam vam krug pesama Igre. Pre igre. Zažmuri se na jedno oko, zaviri se u sebe, u svaki ugao, pogleda se da nema eksera, da nema lopova, da nema kukavičih jaja. Zažmuri se i na drugo oko, čučne se pa se skoči, skoči se visoko, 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 do navrh samog sebe. Odatle se padne svom težinom, danima se pada duboko, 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 na dno svoga ponora. Ko se ne razbije u param parčad, ko ostane čitav i čitav ustane, taj igra. Putovanja po svetu, Rumunija, Nemačka, Austrija, Francuska, Belgija, Engleska. Popine pesme se štampaju u Pragu, Minhenu, Bukureštu, u Budimpešti, Londonu, Ljubljani i u Skoplju. To je vreme kada je Krleža imao običaj da kaže šik kao popa. Velegradska pesma. Kaže mi onomad moja žena za koju bih sve učinio. Volela bih da imam jedno malo zeleno drvo da ulicom trči za mnom. Ohola greška. Bila jednom jedna greška, tako smešna, tako mala, da je niko ne bi ni primetio. Ali sama sebe nije htela ni da gleda, ni da čuje. Šta sve nije izmislila, ne bi li dokazala da u stvari ne postoji. Izmislila je prostor, dokaze svoje u njega da smesti i vreme da joj dokaze čuva i svet da joj dokaze vidi. Sve što je izmislila nije bilo ni tako smešno, ni tako malo, ali je naravno bilo pogrešno. Je li moglo biti drugačije? Ništarija. Ništarija, spavala si i sanjala da si nešto. Nešto se zapalilo, plamen se previjao u mukama slepim. Probudila si se, ništarijo, i grejala leđa na plamenu iz sna. Nisi videla muke plamena, čitave svetove muka, kratkovida su ti leđa. Ništarijo, zaspala si opet i sanjala da si ništa. Plamen se ugasio, muke su njegove progledale i ugasile se i one blažene. I volao je drveću ta Šmajdanskom parku. On je uvek govorio o drveću kao da su živa bića. Čak i u nekim svojim pesmama, kada su se spominjalo drvo kao živo biće, da se ne da tim nasljednicima koji su sad od sekli grane drveću.
Krajem aprila 1969. godine u Ninu objavljuje pesmu Poklonjenje hromome vuku. Vrati se u svoju jazbinu osramoćeni hromi vuče i tamo spavaj dok se ne zaledi lavež i zarđaju psovke i crknu baklje. I zarđaju psovke i crknu baklje sveopšte hajke. I dok se svi ne skljokaju praznih ruku u sebe i pregrizu sebi jezik od muke. I silnici psoglavci s nožem za uvom i hajkači sa polnim udom na ramenu i lovački zmajevi vukožderi. Četvoronoške puzim pred tobom i urlam u tvoju slavu kao u velika zelena tvoja vremena. I molim ti se, stari moj hromi Bože, vrati se u svoju jazbinu.